Mnogi su ga popravljali, ali ga nisu izgleda popravili. Ali teško da ću ga i ja popraviti. Ulepšat ću ga, ali ga popraviti neću sigurno. Evo, za sve stručnjake koji koriste ovaj žuti git na branicima. Znači, onaj prvi koji ga je popravljao, stavio žuti git jer je sigurno bila pukla linija ovde i naravno ovde i ovde. I svi ovi ostali koji su ga farbali i pokušavali da ga poprave, nisu ga popravili. Tako da, ni ja ga neću popraviti zato jer ovo treba sve da se ispeskari, da se skine sa ovog branika ili kupiti novi branik i lepo ofarbati. Ali samo da vam kažem, branik za ovu Alfu 166 košta 532 eura. To sam pronašao na nekom hrvatskom sajtu, inače ovde ga nigde nisam našao. Ne polovan, nego nov. Još nešto da vam pokažem. Ovaj branik nije bio pukao da je slomljen, pa da zato se pokazala linija posle gitovanja. Pogledajte, s unutrašnju stranu, znači nigde nije varen, nije pukao, nije skršen. Znači, ova pukotina koja se pojavila posle gitovanja se samo pojavila zato što je korišten taj git koji ne treba da se koristi za branike. Ajde stručnjaci, izbrojite koliko puta je farbano i koliko je puta urađeno kako ne treba. Kad vidim ovako nešto, izgubim volju, apsolutno mi se više ne radi. Zato koristite prave gitove kad gitujete branike, a to neću da reklamiram firme, ali reći ću vam Mipin git P35, ajde okrenut ću vam kameru malo da vidite kako to izgleda. Evo ovako ova dva gita P35 Elastik i Bumper Soft F 222 Bodijev, nema greške.